Evo, pogledajte ovo ulegnuće u most. Strašno. I ovaj strujni kabal, loše izolovan. Ne znam da ste me čuli, od potresa neravnog terena spustio se telefon u držaču i prekinuo se snimak. Evo ovu zgradu kažu da se pravi bespravno. Da lik nema dozvolu. To je ljudi na svake pamet. E sad, ne znam da ste čuli. Topčiderka je bila reka iz koje ste mogli da pijete vodu. I onda su napravljene te cijelne fabrike. Fabrika Guma Rekord. Industrija motora, Rakovica, tu se proizvodili čuveni traktori. Trigostroj, Jugostroj, raspadne vitrine i mašine za mešanje mleka. Livnica. Rekord je bila fabrika guma koja je zaista bila vrhunska. Sve je to zagadilo Topčiderku. A nakon Titove smrti počele su sve srpske fabrike da se raspadaju. Najtužnije od svega, ljudi, što su na rukovodećim mestima bili nepošteni ljudi. Lažni komunisti koji su pljačkali svoje firme, a onda su se i radnici razočarali, popočuli i radnici da pljačkaju. I tako su sve ljudi moji raspalo u bivšoj Jugoslaviji. A najsmešnije, ljudi, što je američki časopis napravio ovo su ove džanarike ove popadale, napravio hotel i poklonio ga Josipu Brozu Titu. Hrvati su dozvolili da se taj hotel propadne. Da li je da bilo neko ostalo? Krv, Brač, Hvara, nije ni bitno. Ali ljudi, da takav hotel propadne i još na moru. Skoro sam gledao snimke. Snimak Kuglana, bazen. Kazino. Sve je to, ljudi moji, propalo. Ne prelazi na trotoar, zato što znam unapred da su automobili parkirani na trotoaru. Evo vidite ovaj prvi. Tu nema prolaska. 16.17. Ponedeljak. 17. jun. Spoljna temperatura 30 stepeni. Stigao sam do Vidikovca.
ovde ona kao robna kuća u Radio San. Stavili su da imaju besplatno parking, to nije loše. I ovde neka kuvana jela. Kuvana jela. Nešto ta. Tu je MTS. Tu je Tehnomanija, Eurobanka. Ovde oboren trotar da iskoristim. E, ovako treba ljudi da budu oboreni svi trotari, vidite. Znači, ravno. Evo, nema problema. A ne izvode neki kerefeke. Evo, McDonald's. Ovde je klizalište. Zimi. Ne znam koliko će da bude zeleno, ali neću da se zezam, upaljeno je crveno. Ovde je takođe oboreno kako treba. I preko puta isto lepo. Na TikToku se ljudi pojavio neki lik od 1500 pratioca. To je prvi lik. Evo, prođe Ruskinja s detetom. Ili Ukrajinka. I lik mi je rekao kao, u stilu ja sam sebičan. Majko, mila, ljudi. Ali naravno, u životu se uvek pojavi neki lik, neka likusa. Ljudi, ja kad postavljam apele, ja sam 1000 puta, a to znaju i ljudi kojima sam pomogao, osobama s invaliditetom. Ja sam uvek ljudi naglašavao, znači, tražim pomoć i za mene, i za moje udruženje i apelujem da ljudi pomognu komšijama, prijateljima, siromašnim ljudima, deci i svog komšiluka i svima kojima je pomoć neophodna. Ako je to sebično, onda očigledno taj lik ne zna šta znači biti sebičan. Evo, stigao sam do ove optik zone na Labudovom Brdu, ja sam samo da vidim ima nekog da pitam.